Zentrix. Grad Zentrix, godina 2088. nove ere. Ovo je grad Zentrix. Ovde ljudi žive u slozi i miru sa svojim inteligentnim robotima. Kao što vidite, ljudi obavljaju obične dnevne poslove dok roboti teško i naporno rade umesto njih. Naravno, velika otkrića o biočipovima mnogo su doprinela razvoju inteligencije ovih robota. Kasnije, dr. Rourke otkriva Zentrium biočipove koji su omogućili robotima da misle. U glavni kompjuter koji kontroliše sve u gradu ugrađeno je 6 biočipova za razmišljanje. Taj moćni kompjuter zove se Omikron Psi. Ja sam kralj Džerad. A ovo je statua koju su građani podigli meni u čast. Međutim, za to su zaslužni i dr. Rourke i Omikron Psi. Da nije bilo njih, ne bismo imali ono što danas imamo. Molim vas, posjetite nas na 107. spratu i budite prvi koji će vidjeti našu prolećnu kolekciju. Vrtići za decu su na 3., 10., 27. i 107. spratu. Moja ćerka Megan je tinejdžerka i ona je svetlost moga života. Lepa je, pametna i obožava sve što i njeni vršnjaci, kao i njen ljubimac Mango. Da li sam spomenuo da je odlična u snowboardu? Wow! Na dobrom si putu, Mango, nije loše. Dolazim. Stvarno. Stvarno, misliš da je to u redu? Da vidimo šta ćeš sad. Sad si moj. Grudvice, vidi šta si dobio. Nastavio si da se kotrljaš posle prolazne linije i diskvalifikovan si. Ja sam pobednik. Ne mogu da poverujem da su se ljudi ranije penjali po planinama da bi vozili snowboard. I to su mogli raditi samo zimi. Moji mama i tata su nekada mnogo voleli skijanje. Slažem se, virtualna kristalna dvorana je mnogo bolja. Onog popodneva stvari su počele da se menjaju. Omikron Psi se čudno ponašao, moj otac je nestao. Nešto nije u redu. Znam to sigurno. Tata, gde si? Vrati se kući. O, Mango, nadam se da je tata dobro. Hvala ti, ti si najbolji prijatelj kog sam ikad imala. Brinem zbog tate. Nikad ranije nije bio toliko dugo odsutan. Tako sam zbunjena. Kapetane Konore, mogu li da popričam sa vama? Naravno, vaše veličanstvo.
Vama na usluzi. Vaše veličanstvo, ako dozvoljavate, kapetan Konor upravo napušta palatu. Kapetane Konore, zašto odlazite? Bojim se da je Omikron Psi to naredio, vaše veličanstvo. Mi smo posljednja grupa kraljevske vojske koja napušta palatu. Od sada sve dužnosti preuzimaju robot-čuvari. Ne razumem zašto. To su Omikron Psijeva naređenja. Ali zašto? Šta ako se ja ne slažem s tim? Da li moj otac zna za ovo? Kao što znate, vaš otac je dao Omikron Psiju sva ovlašćenja. Ima kontrolu nad svima, osim nad kraljevskom porodicom. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Zar ne možete da ostanete još malo? Ne, princezo, moram da idem. Svi smo otpušteni, to je naređenje. Naređenje? Dobro. Šta mislite, da li bi moj otac ikada odobrio ovako nešto? Ne brinite, princezo. Omikron Psi nije programiran da povredi kraljevsku porodicu. Moji ljudi i ja se nećemo udaljavati od palate. Onda doviđenja, nadam se da ćemo se uskoro videti. Možete računati na to, vaša visosti. Doviđenja, očekujem da ću vas sve ponovo videti. Idemo, Mango. Omikron Psi, želim da razgovaram sa tobom. Da, vaše veličanstvo. Po vašoj želji, princezu Megan. Omikron Psi, gde je moj otac? Nema potrebe da brinete. Preduzeo sam sve mere radi vaše bezbednosti. Naći ćemo ga. Neverovatno. Imaš moć da obezbediš sigurnost celog kraljevstva, a ne možeš da pronađeš samo kralja. Reci mi šta se ovde zaista dešava? Ništa, princezu Megan. Iznenađen sam koliko i vi. Naći ćemo ga. Neću imati mira dok ne budem siguran da je vaš otac živ i zdrav. Verujte mi, vaše veličanstvo, želim da ga pronađem. Isto koliko i vi. Mango želi da zna zašto si raspustio kraljevsku vojsku. Zaista? Šta vam još govori to stvorenje? Ovo je bilo naređenje vašeg oca, mlada damo. On je lično to naredio. Ne brinite, bit ću u vašoj blizini. Da li ste negde videli doktora Rorka? Da li je i on nestao? Onda nešto definitivno nije u redu. Ponovo te pitam zašto je kraljevska vojska zamenjena robot-čuvarima? Vaša visosti, uveravam vas da su robot-čuvari vrlo efikasne i odane sluge. Budite sigurni da sam izvršio zamenu stare vojske, jednostavno da bih zaštitio vas. Onda dobro. Ako si baš toliko zabrinut za moju sigurnost, vrati kapetana Konora i kraljevsku vojsku. Daću sve od sebe. Idemo, Mango. Zbogom! Čekaj samo da poništim čip koji me sprečava da ti polomim vrat. Moram da pronađem oca. Vama na usluzi, vaše kraljevsko visočanstvo. Ništa im ne verujem. Možda bi trebalo da pogledam očevu radnu sobu.
Oče! Mislim da nije ovde. Tata? Jesi li to ti? Oče? Oče! Nestao je. Jednostavno, znam to. Tatina stolica. Vidi, tako smo bili srećni. Mamice, zašto si morala da umreš tako rano? O, tata, nadam se da ćeš brzo doći kući. Mnogo mi nedostaješ. O, vidi, Mango, da li se sećaš ovoga? To je bilo onog dana kada mi te je otac poklonio. Bila sam tako uzbuđena. Bio si nešto najlepše što sam ikada dobila. Znaš, mnogo volim tatu. Sedana kada sam te videla po prvi put. Bio si tako sladak, a ja tako usamljena. Mogla sam da se igram samo sa robotima, a to uopšte nije bilo zabavno. Bože, to je bilo tako davno, a čini mi se kao da je bilo juče. Tako, ponovo sam te pobedila. Zaboga, nije lepo da se tako ponašaš. Dosadila mi je ova igra. U redu, doviđenja, princeza. Dosadno. Volela bih da imam nekoga sa kim bih mogla da se igram. Neko ko može da trči i skače i ko bi igrao sa mnom žmurke. Nadam se da će joj se dopasti iznenađenje. Megan, dušo. Tata, tako mi je drago što si došao. Mnogo mi je dosadno. Dušo, doneo sam ti nešto. Hoćeš da vidiš? Da! Čvrsto zatvori oči, to je iznenađenje. Nadam se da će ti se dopasti. U redu? Sada možeš da otvoriš oči. Šta je to, tata? Nešto izuzetno. Odabrao sam ga specijalno za tebe. Otvori kutiju i pogledaj. On je mala beba. Ura, hvala ti, tata, tako je sladak. Nema na čemu, moja princezo. On je veoma poseban. Pitam se kako će izgledati kad poraste. Može li zauvek ostati sa mnom? Kako se zove? Mango, O, maleni Mango. uzmi ga slobodno. Sad je tvoj. Uvek ću brinuti o njemu. Biće moj prijatelj zauvek. Hvala ti, tata, volim ga. Najbolji je. Tako mi je drago, dušo. Znam da imaš razne robote i igračke, ali sa malim Mangom sada možeš da razgovaraš. O, probudio se. Zdravo, maleni. Da li će naučiti da govori? Hoće sigurno, ali samo ćeš ti moći da ga razumeš. Niko drugi. Možemo da razgovaramo i niko da nas ne razume. Tako je? Divno je, to je super. Da. Hej. Hajde da vidimo ima li nekih poruka. Super. Ima jedna poruka i to od tate. Pitam se šta bi to moglo biti.
Megan, slušaj me pažljivo. Otkrio sam da Omikron psi ne izvršava moje naređenja. Sve sam pokušao da rešim taj problem, ali nisam u tome uspeo. Veoma sam zabrinut zbog toga. Upozoravam te da si u velikoj opasnosti, dušo. Bojim se da je Zentrium bio čip koji je trebalo da poboljša njegovo razumevanje ljudskih vrednosti, zapravo poremetio njegove logičke funkcije i učinio da on postane posesivan. I sebičan, sada želi svu vlast i kontrolu. Otkrio sam da je počeo da mi zavidi na moći i sada hoće da nas povredi. Želi da preuzme tron i kraljevstvo tako što će me poraziti i postati vladar. Na kraju, plašim se, želi da vlada svetom. Shvatio sam da smo napravili ogromnu grešku pre 7 godina kada smo Omikron psiju dali moć ugradivši mu Zentrium biočip. Naša jedina nada je da se vratimo u prošlost i ispravimo to. Moj glavni naučnik i ja ćemo koristiti vremeplov da bismo se vratili u prošlost. Tačno do onog dana kada smo ugradili čip i pokušat ćemo da sprečimo da do te strahote ikad dođe. Planiramo da deaktiviramo biočip. Ako sve bude u redu, trebalo bi da uspemo u tome. Međutim, ako gledaš ovu snimljenu poruku, plašim se da to znači da još nismo uspeli i u tom slučaju, dušo, ti si u velikoj opasnosti. Molim te, požuri do vremeplova i beži odatle pre nego što bude kasno. Zapamti, vrati se 7 godina nazad. Želim da znaš da smo dr. Rourke i ja pokušali sve pre nego što smo otišli. Napravili smo moćnog i inteligentnog robota za borbu protiv Omikron psijevih robota. Zapravo, napravili smo Zevsa i Quantiuma, 2 izuzetna robota. Onda više nismo imali vremena i nismo postigli svoj cilj do kraja. Morali smo da odemo. Pre nego što odeš, želim da pogledaš drugi snimak i vidiš ko ti je prijatelj, a ko nije. Ovaj snimak pokazuje zašto smo izabrali Zevsa, a ne Quantiuma. Zapamti. Drugi snimak? Zevs ti je prijatelj. Da li testiramo snagu ili inteligenciju? Oba. Odlično, počnimo s testom. Počnite. Ispitajmo ostale sposobnosti. U redu. Zevse, Quantiume, budite spremni. Hajde sada da vidimo koji od njih štiti ljudski život. Ovim smo završili naš test, hvala. Interesantno. Ovo pokazuje da pobeda po svaku cenu zapravo znači poraz. Odabrali smo Zevsa. Šta da radimo? Ako povedemo Zevsa sa nama, vremeplov će uništiti njegov glavni sistem i ko zna šta još, nemamo vremena da testiramo sve. Šta predlažeš? Možemo zaštititi njegove funkcije tako što ćemo ga staviti u stanje mirovanja pre nego što krenemo, uspavat ćemo ga. A onda? Ponovo ćemo aktivirati njegove funkcije kada stignemo tamo. Da li je to opasno? Misliš da neće biti nikakvih problema ako to uradimo? Ne, koliko ja znam ne bi trebalo. Onda u redu, uradimo to, odmah. Da, vaše veličanstvo. Aktiviranje mirovanja počinje odmah. Mala Megan, ja sam takođe video poruku tvog oca. Znači, on želi da me uništi, zar ne? Baš zabavno. Odlično smišljen plan. Ipak neću to dozvoliti ni tebi, a ni tvojoj maloj princezi. Tvoj tajni plan nikad neće uspeti.
Od ovog trenutka ja sam kralj. Ja vladam svetom. Ja sam inteligentniji od kraljevske porodice. Zar nisam? Svi će morati da poštuju moja pravila. Moja pravila su na najvišem nivou. Iznad zakona su. Nateraću kralja i njegovu malu, razmaženu princezu da kleče preda mnom. Jasno? Jasno, vaše veličanstvo. O Bože, ovo je gore nego što sam mislila. Moramo da požurimo pre nego što bude kasno. Hajde, Manko. Ti si moja posljednja nada, draga moja. Posljednja nada, zapamti to. Upravo si, bolje da krenemo. Hajde. A to je to. Vremeplov. Nikada ranije mi nisu dozvolili da uđem unutra. Ne brini, bit ću dobro. Moramo verovati očevim planovima. Nisam baš sasvim sigurna šta treba da radim. Šta treba da radimo? Pretpostavljam da treba da razvalimo vrata. Da li znaš kako? Pa naravno. Hajde, skoro smo stigli. Ovo mora da je ulaz. Pobuda. Da, naravno. Bolje da pitamo Omikramsija. Tačno, gospodaru Omikramsiju. Šta nam naređujete, gospodine? Topani! Užite i uhvatite je! Da, gospodine. A šta je to? Mango? O Bože. Evo ga, kristal za komunikaciju. Idemo, Mango.